Halo? Da. Sam Karadžića. Da, izvolite. Iljo? Da, ja sam. Vojko Đogo. A, zdravo, Gojko, kako si? Evo da si ti Radovana. Halo? Radi. Evo, došao bio na pregovorima pa došao da se odmaram malo. Kakve više pregovore? Čuo sam da si sinoć citirao, mogu ti reći. Je li sinoć to bilo? Jeste, našu... Je li to bilo u skupštini? Šta je? U skupštini govorio, ali ja zabegao 2-3 puta, onda sam morao ja da mu odgovorim. Pa ja mislim da njih upravo ako otvore rat treba istući, oni će popiti. Pa nestaće krvi do koljena. Nestaće sa lica zemlje, će nestati taj narod ako oni zapnu. Ma ne, pa oni moraju da znaju, čovječe, oko Sarajeva ima 20.000 naoružanih Srba. Sarajevo će biti kada kazan u kome će izginuti 300.000 muslimana, oni nisu normalni. Ja ne znam, ja ću sad njima morati otvoreno da govorim, ljudi, nemojte se zajebavati, armija ovog puta neće više koristiti 2 aviona, nego će od 500 koliko ih ima koristiti po 20 u svakom naletu. To treba sve pobiti, sve pobiti. 18 godina i 22 dana nakon razgovora sa Radovanom, telefonom smo dobili Gojka Đogu u njegovom beogradskom stanu. Akademik Đogo je negirao ono na šta je huškao Radovana te oktobarske noći 1991. godine. Dobro večer, sam Gojka Đoge. Jeste, ja sam. Ja zovem Sarajeva. Da? A Avdo Huseinović se zovem i radim jedan dokumentarni film na temu ratnih i predratnih dešavanja vezanih za Sarajevo. Da? Pa, želim s vama da razgovaram povodom jednog razgovora koji se dešava negdje u oktobru 1991. kad vi razgovarate s Radovanom Karadžićem. Da? Pa naravno razgovora ne mogu sjetiti, ali sam video to što se ovi policija sve snimila. Ja mogu ukratko posjetiti šta je Radovan rekao. Dobro. On kaže, nestaće 300.000 muslimana. Morao bi pogledati razgovor, ja se naravno ne mogu ničega sjetiti, ali morao bi pogledati razgovor da li to piše, ako vi kažete, verovatno jest. I vi zaključno na kraju svega toga kažete, to treba sve pobiti. Nisam tako rekao, tako nisam rekao. To treba sve pobiti, sve pobiti.